Čekaj, bre. A šta čekaš? Odgovaraj, ti se čuje. Mima, mala Kristina i velika Kristina. Pa moraš pitat da. Rekla sam. Ali ja ne znam šta je ovo. Vrati će pice! Šta mi te malo ljudi? Jao! Ana! Uzeli ste, šta niste uzeli? Šokirana sam! Šokirana! Nebitna si totalno! To mi je odgovor! Da želim da budem s njim, rekla bi mu ostavi Anju! I šta bi postigla time, sami po sami pokazala kako ste jesma. Evo, potvrdio je da bi bio sa mnom. Evo, ej, sastanak traje, alo, degenerici, alo! Tako da nema potrebe da budem na tvom mestu. Volela bi, ali ne možeš. Volela bi, ali ne možeš. Da, normalno ti. Evo, sad je rekla. Alo, sad ću vam doći. Sad je Mima rekla. Sad je Mima rekla da si ti potvrdio da ti... Pa ne slušam šta pričate, ne čujem od galame, zato što mi došli. Jete, potvrdio si, šta je problem? Pice zna za koga idu, tako da zna, ne mogu da gledate posne pice. Posne pice imaju za kadu, za baki, ja sam tako da zna. Pošto su ninja kornjače, stani bre ti bre, pošto su ninja kornjače, odrazi se doliće splinter. Ja sam odgovorila, mala Kristina, Mima i velika Kristina. I ja sam njoj odgovorila. Velika Kristina je pokušala da to je poljubila moju momka, a dobra je sa mnom, to nije lepo. Nije zlo. To je to, ova metla, to znamo i Kristina mala. Ej, ima pića, lažno. Kako? Ima, družit ćemo se. Vrata, šta je s tobom? I? Svi pričaju. Pitaj. Šta pitam? Raša je udario Barbi sada. Šta ja imam s tim? Ja sam... Pričao. Raša je udario Barbi. Možeš da te pitam, da bi bio s Mimom. Ne. Pa ne znam da pitam. Dobro, da pusti Rašu. Nasilnika da pusti. Nasilnika da pusti. Vi ovdje pošto Nasilnika. Ivane! Je li istina da je pao poljubac između tebi i Jelene? Pitala sam Ivana to što ste vi retardirani! Dosta nema pica, debili, šta se pali? Ja sam ti pitala, ti odgovori, nemoj da kažeš šta sam te pitala, sam odgovori. Da, odgovor je ne. Pitanje je za Sofiju. Pošto ste baš bili... Jebi ga, to ne slušate. Tako je, pošto ste baš bili inovativni... Ja sam otišla do garderobera, niko ne... Ja sam ga pitala, oni se svi deru ovdje kao magarci. Čekaj, sad Munja i Ana da se radi. E, pitanje je za Sofiju, ali pre pitanja za Sofiju, ovo što vam je Ša rekao, što vam je ovo Ša rekao, 15 godina traje. Alo, alo, Joko ono, Joko ono, smiri se. Jesi to od Lenona uzela na učinu? Raspravite, raspravite. Evo ovako, ova igra traje preko 15 godina i sastoji se iz toga da je igra istine. Znači, Korda, da li je istina da ti levo oko žmirka? Tvoj odgovor je ne i onda ti postavljaš. Do sada, sad, tipo što sam čuo, čuo sam sve sinoć u emisiji. No, ono što sigurno nisam čuo, zanima vjerojatno sve, prvenstveno mene, da mi kaže Sofija, šta te je sa 19-20 godina navelo da se prijaviš i ko te je prijavio, da li si sama prijavila za emisiju na Pink televiziji? Izvedima. I još dodatno je, pa ti sve to nama obrazloži, da li si tada već želela da budeš poznata, s obzirom da kažeš da nisi gledala do sada reality, nekako mi se to ne slaže. Hvala. Ta emisija, TV emisija, nema nikakve veze sa reality programom. To je emisija koja traje sat vremena, toliko se ukupno snima. Tu je cilj da ostane što duže, da biraš kandidate koji ti se potencijalno dečko sviđa za prvi dejt. Znam koncept emisije, nego šta ti je navalo. Da objasnim ko ne zna, možda ne znaju ljudi pa pomisle ko zna šta sam ja radila u toj emisiji. Tako je, u emisiji ima od starijih, znači bila je najstarija takmičarka, 50-ak godina je imala, do najmlađe bile smo ja i moja školska drugarica. Njen ujak je radio valjda u režiji ili gde, ne znam, te emisije i tu smo se prijavili
bile obe. Tačnije, ja sam pošla sa njom, znamo kako ide igra, kako se igra, koje pitanja bi trebali da postavimo i to je to. Znači, navela te znatiželja, odnosno ujak koji je radio tu ili... Tako je, tako je. I stvarno smo se lepo proveli, to je bilo jedno... Moje novo iskustvo, lepo iskustvo, zaradila sam lepo, izdržala sam 4 emisije i to je to. Ma to nije bila fora da ti se neko sviđa, nego, mislim, interesantna emisija. Pitanje za... Sve žive sam pitala više šta... Baki, zašto je olovna ruka? Pitanje za... Ajde za lepog Miću. Gdje je Mića? Dobro, dobro, čekaj, onda ne za nekog drugoća. Onda može za lepu Lukić. Daj za Stefana. Stefane, kako je tvoje mišljenje, isto što sam pitala malo pre Milenu, ali evo pitam tebe, da li misliš istina da je Terza u situaciji, da li je u mogućnosti Terza da izdrži pritisak svih vas ovdje, pritisak s polja i eventualno tog ulaska Milice, dolaska ovdje, da li može on da... da izdrži taj pritisak, pošto on i oni, mislim da je jedini koji kaže da ja ne mogu pod pritiskom, da sam ja ta koja ima pritisak ovdje. Ja mislim da ne smatraju ni ovi ljudi ovdje da je to tako, pa kako je tvoje mišljenje o njegovom? Pa smatram da je on prošle godine, koliko sam čuo ovdje, imao ozbiljne konflikte i ozbiljnu borbu dok je bio u vezi sa Milicom. Šta kažeš mi ona? Sa njom je baš bilo. A sa njom je? Da. Ne sa drugima? Ne. Aha, znači nije imao pritisak od drugih ljudi, nego je između njih dvoje bio. Da, pa iskreno ti kažem, sinoć dok sam vas... Sinoć dok sam vas pratio ovdje, neke stvari mi nisu bile baš jasne, gdje mi je pokazivao u nekim situacijama da nema svoj stav i svoje mišljenje kada si ti u pitanju, gdje je onako malo labilan i može da ga poremete neke sitnice koje se dešavaju... Između vas, nego oko vas. Oko nas, naš, da. Tuđi komentari, svakakvi komentari sa kojima je dobar i sa kojima nije dobar. I jednostavno, mislim da to bi moralo malo da poradi na tome. Ali mislim da mu se sviđaš i da bi negdje se borio za to. I da jednostavno ne bi mu bilo lako. Naravno, kad bi došla Milica, neke stvari bi mu se verovatno vratile. I neka, mislim, negdje bi bio svestan tek onda šta je uradio. Naš. Ali mislim da bi se borio za vas, dok god vidi on da se ti boriš za njega i za tu vašu vezu. E sad, dobro. Smatram da malo treba da ima i tvog nekog uloga u tome, u toj njegovoj borbi, da vidi da mu daješ negde podršku i vetar u leđi. Tako da... Marš na mesto, bre, tvoje majke! Tako da, to je to, ne znam šta bih rekao. Ima pravo da se... Daj, bre, ko je pustio ovo, bre, zbog ove, dobre da ga... Ne, ova sam ja. Jebo se, svaki sastanak, samo njega slušam, pička ti, bre, materina više, bre. Ipak su pljeskavice, ljudi, nije pica. Više da mi kažeš. Razočarenja. Ipak su punjene, samo recite šta ćete od priloga na kapiju. Svako nek ode, ne kaže šta će od priloga. Pljeskavice su ipak. Nisu pica. Murek je, bre, kaviću, ne zeri. Eto, to ti Ivane, ajde da ti pitam, ti nešto 100% imaš posle da nastaviš. Pa i nema. Pa nema veze, ajde, kako se zove... Reci nam negde kakav je vaš odnos, tvoj Jelenin, trenutno. Da li to ide ka nekom boljitku i da negdje zaboravljate neke stvari koje ste rekli jedno drugom i da li, pošto si mi rekao ovdje da nećete se miriti što se tiče tih emocija i to, ali jednostavno znaš da je to teško da kad imaš prema nekom emocije da se uopšte družiš sa nekim. Tako da, kuda ide to vaše prijateljstvo i kakav je vaš odnos trenutno? Pa, slično ću odgovoriti kao i pre 2 dana i pre 3 dana, nema nekog pomaka. Niti ide ka nekom pomaku. Možda je malo konkretniji u smislu da više provodimo vremena i više pričamo, ali ništa dalje od toga, ništa više od toga. Ne pričamo ni o kakvoj budućnosti, o nekakvim pomirenjima. Bliži se dan razvoda i ako svi sumnjate da će se to potpisati, to će se potpisati.
To ništa ne znači, tako da, stvarno nemam šta ti kažem. Okej, ono. Ništa se ne dešava, to nešto više emocije i tako dalje. Šta postoji između nas, ne znam ni ja sam, ali odnos je onakav kakav je bio ovih dana i nadam se da će tako da ostane. Stvarno nemam šta da... Okej. Reći ću da je meni, juče mi je tako, ne znam da li je to sad vezano za ovaj, to što smo sve bliži, mislim sve bliže što smo bliži, meni su raspoloženja onako drugačija. To se vidi, da. Juče pogotovo bio si ono. Da, to sam i rekao u petak, samo što je sad možda i malo drugačije, priznajem, zato što, znaš, kao da mi se negde mozak nečemu nada, razum ne, ne da mi se nada, nego jednostavno... Tako ne, nego tako izgleda, naše druženje izgleda kao da smo, kao da se ništa nije desilo. I onda mi negde tako mozak razmišlja, ali razum kaže drugačije. Tako da ja menjam raspoloženja, vidim i ona u smislu da li da nastavimo da pričamo, pa ne nastavimo, pa nastavimo, pa ne nastavimo, i eto, to je najiskrenije. Aha, da pitam nekog nešto novo, a ne staro. Teo sam ja da pitam slično pitanje, ono što, sad to mogu ponovo, Sofija, lajde, urnisali ste večeras, bio bi zanimljiv taj susret, ali ja mislim da će Milica, imam neke oči da će Milica doći.